Ako je neko manji od vas ili izgleda lošije, nikako ne bi trebalo da ga slušate zato što je očigledno da on nema pojma. Ali, sa druge strane, ako je neko veći od vas, pa ni onda ne bi trebalo da ga slušate jer je očigledno da je na hemiji, a i bode se u dupe. Ovo je klasično razmišljanje našeg naroda, ali mislim da možda se kaže da je ovo otišlo na neku globalnu razmeru i da apsolutno sada svi ovako razmišljaju iz meni nekog nepoznatog razloga. To je jedan veoma primitivan i, nažalost, čest način razmišljanja kod nas, ali ima i malo istine iza toga. Ima malo smisla. A u današnjem videu ćemo pričati upravo o tome da li vi možete da slušate nekoga ako je manji od vas, izgleda loše od vas ili ima lošije performanse od vas. Tako da, hajde da pređemo na video. Pre svega da bismo razumeli šta sve spada u taj lep izgled, ajde da pogledamo ovaj ovdje video koji je na našem kanalu i vezan za estetiku. Zato što više različitih faktora čini jednu osobu estetičnom i lepog izgleda. Ljudi, uglavnom kada su u treningu ili kreću sa treningom, imaju tu pretpostavku i predrasudu da oni ljudi koji izuzetno dobro izgledaju ili koji su previše jaki, su jedini oni od kojih možete čuti bilo kakav savjet. A da je svako ko izgleda lošije neka budala koja samo pametuje i koja nema ništa pravo da vam kaže. Nije to baš uvek tako. Možete imati takav stav, ali to ne mora uvek da znači. Znači, zavisi od slučaja do slučaja. A vi ukoliko sebi ne dozvolite da imate malo širi pristup i širu sliku, vi ćete sebe zatupeti i ograničiti, a pretpostavljam da ne želite da budete glupi i ograničeni. Logično. Genetika igra ogromnu ulogu u tome kako će neko izgledati, kakav će mu biti oblik mišića, izgled, funkcija skeleta, kako će mu biti raspoređene masti u telu, gde će prvo dobijati masne naslage, a gde će ih prvo gubiti, koliki će imati potencijal recimo za mišićnim rastom, koliko će imati sposobnost da kontroliše glad, kontroliše svoj apetit preko nekih jedara u mozgu, za obavljanje tih funkcija i slično. Zato je moguće i čak je veoma često da se javljaju oni ljudi koji izgledaju brutalno, znači predobro izgledaju, imaju nizak procenat masti i to lako ga održavaju tokom čitave godine sa malo ili možda čak i sa uopšte, to jest bez uopšte znanja o ljudskom telu i kako ljudsko telo funkcioniše, ali lako prodaju svoju priču jer vizualno dobro izgledaju, a ljudi često zaključuju samo na osnovu vizualnih rezultata. Sa druge strane, mogu postojati oni ljudi koji imaju ogromno znanje i najvažnije od svega razumevanje, pre svega anatomije, fiziologije, biohemije, a zatim i biofizike, biomehanike i nekih drugih grana koje se bave ljudskim telom, ali jednostavno imaju lošu genetiku i nikada vizuelno neće izgledati bolje od one osobe koja je dobila na toj genetskoj lutriji, koja izgleda bolje. E sad, da li to znači da ona nema pojma ništa, da ništa ne može da vas nauči? Apsolutno ne. Najbitnija stvar pri odabiru onoga kome želite da verujete i koji treba da prenese neko znanje i iskustvo na vas jeste da li on uopšte ima znanje koje može da se prenese na svakoga. Jer ako se vi isključivo vodite njegovim ličnim rezultatima, često se možete zavarati. Zašto? Zato što ono što je radilo za njega ne mora da znači da će raditi za vas. Već on treba da ima to generalno znanje u ljudskom tijelu koje može promeniti na svakoga i posle ga korigovati. Lični rezultati nisu pokazatelj znanja. Tu je glavni problem, što je većina ljudi sa solidnom genetikom ubeđena da oni nešto posebno i mnogo dobro znaju da rade i da to što rade za sebe mora značiti da će raditi i za sve, a i za svakoga. A da ne pričamo o tome koliko se svi ljudi individualno razlikuju i koliko je u zavisnosti od cilja koji želite da postavite, odnosno ostvarite, razlikuju se i načini i metode u treningu. Zato vi kao neko ko podučava druge i koji želite jednostavno da pomognete nekom da dođe do nekog željenog cilja, vi morate da imate mnogo širi spektar znanja, metoda i pristupa treningu nego što to ima jedna osoba za samo sebe kada lično to primenjuje na sebi. Razumete? Znači, ako imate širu sliku, vi tu širu sliku možete da suzite. Znači, zato morate da nekada učite i da znate neke pojmove za koje mislite da vam nikad neće trebati u životu. Ali samim time širite sliku i omogućavate sebi da ponekad dođete do nekog zaključka, jer vi da nikada to u životu niste pročitali, nikada ne biste mogli da dođete do tog zaključka i nikad ne biste mogli pomisliti u tom smeru ako ne znate da taj smer uopšte postoji. Zato ne trebate biti uopšte ograničeni. Postoji dosta trenažnih filozofija i svaka može biti potencijalno iskorišćena na pravi način u zavisnosti od
željenog cilja. Također, ako biste želeli da procenite ko ima znanja i da li neko ima znanje u teoriji i da li ume da ga primeni u praksi, uvek kad trebate da obratite pažnju na početnu tačku te iste osobe. Jer mnogo je teže da neko, ukoliko je, na primjer, bio gojazan, sa širokim kukovima, sa lošom genetikom i sa lošom genetikom u pogledu gladi i apetita, odnosno centara za glad i apetit u našem hipotalamusu. Stoga, njemu je mnogo teža bila ta startna i početna tačka. I sad, ako je on uspeo da izgradi dosta mišićne mase, da bude na niskom procentu masti i da konstantno održava taj procenat masti, verovatno je morao da koristi mnoge metode i da isproba različite načine dok nije našao tu jednostavno najbolju jednačinu za njega da funkcioniše. Verovatno će imati dosta znanja i iskustva u različitim metodama i različitim pristupima ako uspeva da održava taj svoj dobar izgled, a ranije imao izuzetno loš izgled, nego neko koji je uvek imao dobar izgled ili da kažemo ok izgled i sada je nabacio samo nekoliko kilograma mišićne mase, malo navukao tečnosti, odnosno vode i malo masti. I sad izgleda veće, jačije i bolje izgleda. Jer on je samo male neke trebao da uradi modifikacije u svojem treningu i stilu života da bi došao do tih rezultata. A neko drugi kao prva osoba što smo pričali je morala bukvalno ceo svoj život da okrene iz korena. Ljudi retko kada uračunaju taj faktor razvijenosti jedara za glad i sitost i sposobnost da se ista iskontrolišu. Što je izuzetno važno u održavanju niže procenta masti i zdravlja, složit ćete se, zar ne? A ne misle o tome jer ne znaju da taj jeder uopšte postoje, a kamoli da razumeju njihovu ulogu u telu. I ljudi, samo sekund jedan. Ukoliko želite da kupujete bilo šta od suplemenata i opreme za trening, možete kupiti na maximalium.rs. Bilo da koristite kod Tadija Max ili Cooper Max, ostvarujete 10% popusta na ceo asortiman. Znači na sve šta god uzimate. Također, potrudite se da kupujete više odjednom da biste veći popust ostvarili i da bi vam dostava bila besplatna. I ne zaboravite, mi smo, pre nego što smo krenuli da sarađujemo sa njima, također kupovali od njih i uvereni smo u kvalitet, a Maximalium su jedini na tržištu koji samostalno proizvode svoje suplemente, ne rade uvoz i preprodaju. Tako da, naša je proizvodnja i imate brojne ukuse koje možete da probate i ok je da vam se neki ne sviđaju, naravno, naći ćete nešto što volite. Vraćamo se na video. U idealnoj situaciji bi bilo to da se izgled poklapa sa znanjem. I ja to volim da kažem da se kvalifikacije poklapaju sa onim vizualnim, jel tako? Znači da ako je neko kvalifikovan za nešto u vidu znanja i teoretskog znanja, da u praksi ume to isto da primeni i da vizualno odiše tom nekom svojom profesijom i znanjem. E sad, to ne znači, jel tako, da se neće desiti situacija u kojoj će neko izgledati brutalno, a neće imati nikakvo znanje, ili obrnuto, da ne izgleda toliko dobro, ali da ima odlično znanje. Ali kažem, ja bih najviše volao da se nađemo na toj nekoj sredini i znate da uvek pričam o svemu da je sredina najbolja. Nijedan ekstrem nije baš najbolji kada je u pitanju ljudsko telo, tako da se nađemo na nekoj sredini. Da ima znanje koje ume da primeni u praksi i da izgleda barem ok. Ne mora biti najveći, ne mora biti najjači. Tako da, analizirajte šta vam je neko rekao, da li je to tačno, da li ima smisla, da li možda postoji više opcija i da nije jedino ispravno ono što vi radite. Malo se zapitajte, mučite malom glavom, nemojte biti samo ovca koja će pratiti i nemojte biti ubeđeni da ste apsolutno i samo vi u pravu. Jer verujte mi, i vi ne znate da ne znate. Čak i najveći i najjači lik može nekada da izjavi neku glupost i da da loš savjet, isto tako kao što neko što je sitan i mi bi rekli, znači da nije nikad ušao u teretanu, može da izjavi nešto zapravo korisno. Također, molim vas, nemaju svi isti cilj. Ne želi svako da bude ogroman, napucan, niti da svako ima dominantan tip onih mišićnih vlakana koje najviše učestvuju u snazi i u veličini mišića. Pa mu to dodatno otežava iako radi sve ispravno. Ono što nama treba generalno, a i u teretani, jeste manje osude i više razumijevanja i zaključivanje na osnovu onoga što čujete i razmislite da li ima smisla i potkrepljeno činjenicama, a ne samo na osnovu onoga što vidite. Recimo, sportista zna kako svoje telo da natera na promenu, a na primjer lekar zna mnogo dublje i detaljnije o svakoj arteriji, veni, svakom najsitnijem mišiću, a i kosti u telu svih nas.
I zato će imati mnogo širu sliku, mnogo više opcija i mnogo bolji pristup u poznavanju tela. Jer neke stvari se ne uče za džabe i šire mnogo i ne primenjuju se na stručnim i eksperimentalnim studijama eto tako i na stručnim praksama da se dokažu ili da se opovrgnu neke teorije. Znači sve postoji i sve se radi sa razlogom. Znači nije samo praksa tu, već je praksa tu da potvrdi ili opovrgne teoriju. Također, ne možete pratiti nečiji 10. stepenik kako se vi nalazite na svom prvom, odnosno da slušate nekoga što radi u svojoj 10. trenažnoj godini, a isti sistem i princip da koristite vi koji ste mjesec dana u teretani. Zato uvek, ako želite da krenete od sebe, budite ta osoba sa širom slikom. Krenite sa edukacijom, primenjujte ju u praksi i pokušajte da upravo spojite najbolje od oba. I imajte naravno i lične rezultate. Također, ne možete samo da slušate nekoga ko želi da ispadne pametan u vašim očima, koji će samo da nabacava neke stručne pojmove, jer nije poenta u tome. Možemo da snimimo ceo klip na latinskom i prema latinskim pojmovima da se fokusiramo najviše, ali opet nije poenta u tome. Poenta je da svako ko čuje da može da razume i da to primeni. Znači, ako vidite nekoga ko samo nabacava stručne pojmove bez ikakvog razumevanja, to je neko ko zapravo samo želi da zvuči pametno. Imate ono zlatno pravilo koje kaže da ako neko ne zna da vam da detaljan i smislen odgovor na pitanje zašto mi nešto radimo, taj verovatno ni sam ne razume, a onda nije baš neka velika preporuka da ga slušate. Jer upravo taj nivo malo veći razumevanja je ono što omogućava da se ti neki zakoni o ljudskom telu primene i da se u praksi pokažu kao pozitivni, a tek posle ide individualno prilagođavanje. Tako da, uključite mozak, isključite osudu, ljudi. Slažemo se da taj koji vas uči treba da počne od sebe, ali ne treba njega porediti samo po izgledu s nekim drugima i isključivo na osnovu toga doneti odluku ko je bolji, ko je edukovaniji, ko zna više, a ko zna manje. Rezultati moraju da postoje kako bi teorija bila validna, ali samo nemojte slepo pratiti izgled, već oba podjednako kao i da u sve to ubacite genetiku. To bi bilo to, ljudi, za ovaj video. Nadam se da vam se svideo i kao što smo već rekli u nekom od prethodnih videa, u ovom serijalu se trudimo da na što jednostavniji način prilagodimo temu o ljudskom telu i da vam omogućimo da i vi sami možete doći do nekog zaključka i da popravite svoje zdravlje i izgled usput. Tako da, ostavite like ako vam se svideo video, napišite u komentaru dole obavezno o čemu želite da snimamo nešto od sljedećih klipova ili ako želite da odreagujemo na neku temu, nebitno da li je u pitanju medicinska, fitness, ishrana, stil života, suplementacija, odreagujemo, damo naš neki sud koji imamo, možda je ispravan, možda nije, možda vas podstakne na nešto, tako da obavezno pišite to u komentaru, zaprate profil, ne propustite još ovakvog sadržaja, ostanite zdravi, radite na sebi fizički, mentalno i duhovno, a mi se vidimo u nekom od sljedećih klipova. Ćao!